Te 2006. godine sve oči bile su uprte u Angelinu Jolie i Brad Pitta. Tada je na svet došla njihova prva biološka ćerka Shiloh Jolie Pitt. Od Shilohovog rođenja te iste godine mediji pomno prate svaki pokret te devojke. Ona važi za jednu od najlepših ćerki poznatih na svetu, a tokom godina Shiloh, koja je već sada tinejdžerka, stalno je menjala svoj izgled i potpuno se transformisala kako su godine išle. Još kad je bila mala, Shiloh je privukla pažnju svojim jedinstvenim stilom, a Angelina je otkrila da je Shiloh uvek bila ta koja je sama donosila odluke kada se tiče njene odeće. U intervjuu koju je dala za Reuters 2010. godine, Angelina je rekla: "Mislim da je fascinantan izbor odeće koji Shiloh bira." Tada su svi kritikovali Angelinu Jolie i optuživali je da ona podstiče Shiloh da se tako oblači. Kako je Shiloh nastavila da bude u centru pažnje, mediji su sve više pratili kako se ona oblači, a Brad Pitt se na izgled osvrnuo na ovu temu u jednom razgovoru za magazin People. On je rekao da oni podstiču njihovu decu da se izraze bez obzira na to kako društvo na to reaguje. Angelina Jolie je takođe ponovila ove Bradove reči u jednom intervju i stalno je potencirala na tome da nikada ne bi bila roditelj koja bi naterala svoje dete da bude nešto što nije. Tokom godina, Shiloh je nastavila da pokazuje da su njeni modni izbori zaista njeni kroz svoj stil koji se razvija i dalje. Od malih nogu, Shiloh Jolie Pitt je pokazivala jasnu sklonost ka posebno ličnom stilu. Često je birala odeću koja je prkosila konvencionalnim očekivanjima. Čak i kao dete, često je birala odeću koja se smatrala malo muževnijom, nosila je dukseve, pantalone, majice sa patikama ili čizmama. Na crvenom tepihu Shiloh je obično nosila odela tamnih nijansi, uglavnom se opredeljujući za običnu crnu. Povremeno bi čak stavila i kravatu. A osim njenog izbora odeće, njena kratka frizura je nešto o čemu se mnogo pričalo i što se obično povezuje, pa ne sa devojčicama. Kada je Shiloh imala nešto više od 2 godine, Brad Pitt je tada otkrio da ona želi da se zove John. To su apsolutno svi svetski mediji ispratili. Angelina Jolie u jednom intervju to i prokomentarisala i rekla da je to samo Shiloh način da se izrazi. Neki klinci nose ogrtače, želi da budu Superman, a ona prosto želi da bude kao i njena braća. Tako je, rekla je Angelina. Kako njeni slavni roditelji nikada nisu imali problema sa njenim modnim izborima, Shiloh je nastavila da prosto oblači rodno neutralnu odeću. Ironija je u tome što je njen izgled, bio ležeran ili formalniji, uvijek bio skroman, kao da je zaista želela da se uklopi sa ostatkom sveta. Uprkos njenom skromnom modnom stilu, reakcija javnosti se pojačala kada je ona počela da nosi ženstvenije komade. Kada su ljudi odjednom videli koliko se Shiloh promenila i kada su je videli kada je i porasla i promenila stil, pali su u nesvest. Ona je uspela da šokira svet svojom modom kada je odabrala da po prvi put obuče haljinu na crvenom tepihu. Fanovi su odmah počeli da spekulišu da ćerka Angelina Jolie menja stil, ističući koliko su ljudi zapravo opsednuti izborom odeće Shiloh Jolie Pitt. Dok je pratila svoju majku na premijeri jednog filma 2021. Shiloh se odlučila za delikatnu bež haljinu sa asimetričnim rubom i svi su komentarisali koliko je prelepa. Ubrzo nakon toga pojavila se na još jednoj premijeri s majkom u Rimu gde nosila kraću crnu haljinu. Uparila ih je sa šarenim patikama koje su upotpunile njen izgled. A na projekciji filma Večiti u Londonu Shiloh je obukla još jednu haljinu, ovog puta pa malo šareniju, samo što je bila ukrašena Diorovim printom i potpuno je spektakularno izgledala. Ipak, iako su se svi oduševili i ponadali da će sada Shiloh izgledati tako 24/7, to ipak nije bio slučaj. Shiloh privatno više voli da nosi jednostavnije kombinacije, koje su uglavnom i neke trenerke, kapuljače i tako to. Ali ono što je definitivno Shiloh najviše menjala kroz sve ove godine bile su frizure. I po tome svi kažu da ona liči na Angelinu koja je stalno u mladosti volela promene.
Shiloh je dugo furala kratku kosu kad je bila mlađa i dosta je ličila na oca Brad Pitta, ali to se nakon godinama menjalo. Recimo, za premijeru filma Maleficent, Gospodarica zla 2019. Shiloh Pitt je odlučila da zaliže kosu sa malo gela i to je sve učinilo da mnogo liči na oca više nego inače, zato što je bilo slično to načinu na koji je njen tata Brad Pitt stilizovao kosu u mladosti. Zato je velika transformacija Shiloh Jolie Pitt kose kada se pojavila na premijeri filma Večiti sa majkom i to u haljini, zato što tu ima kosu koja jeste zavezana, ali ima one francuske pletenice sa strane i samim tim je malo ženstvenija. Ona zapravo svaki put kad se pojavila u haljini na crvenom tepihu imala je slatku frizuru koja nije bila kratka. Ali pitanje je da li je ovo sve iznerviralo Shiloh pošto se odlučila za drastičan korak. Nakon svega ovoga, početkom 2023. Shiloh Jolie Pitt je odlučila da se ošiša i to do glave, kao njena majka Angelina Jolie daleke 97. godine. Jolie je u to vreme snimala film Gia, a ta uloga je zahtevala da se ona ošiša. Morala je da nosi perike tokom snimanja, a čak je imala jednu zalepljenu periku dok je vozila motor, nije važno. Ali Shiloh je odlučila da je to iskopira možda majku ili se dopada taj stil, a neko kaže da je čak ličila na Brad Pitta jer je on u jednom trenutku furao takvu frizuru. Podeljena su mišljenja, neko kaže Shiloh ista Brad, neko kaže Shiloh ista Angelina, a mi kažemo da je pokupila nekako najlepše od njih dvoje. Međutim, ako smo nešto shvatili o Shiloh Jolie Pitt do sada, shvatili smo da nju brzo smore stvari i da prosto želi promene. Ona je čak nakon ovog šišanja svoju kratku kosu ofarbala u roze. A pretpostavljamo da je majka Angelina Jolie podržala ovaj njen novi look. Iako sad mnogi porede Shiloh sa Angelinom, pogotovo zbog ove kratke kose, Angelina insistira da niko od njene dece nije baš kao ona. Ona kaže, spasilo me to što sam imala decu. Ona su me naučila da budem malo drugačija na ovom svetu. To je rekla za Vogue, sad baš u septembru 2023. i dodala, mislim da bih mnogo gore prošla i na mnogo mračniji način da nisam želela da živim za njih. Oni su bolji od mene. I prosto to je tako, rekla Angelina Jolie. Tako da vidjeli smo tu transformaciju stila i frizura Shiloh Jolie Pitt, to se menjalo zaista konstantno. Vidjeli smo i da je kao mlađa volila da nosi eto, te kratke frizure, možda želela da bude kao braća, kao što kaže njena majka. A vi mi pišite u komentarima kako vam se sviđa Shiloh Jolie Pitt i kako, u kom izdanju vam je najlepša. Lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.